položaj radnika u Srbiji je relativno dobar u odnosu na neke godine koje smo prošli, preživeli. Znači, to su bile tragične godine u svakom slučaju. E sad, o vladajućim strankama ne bi ništa dalje da komentarišu. To ko je bio na vlasti dok je bila ta tragedija, dok smo bili tranzicione greške. Ja sam jedna od tranzicionih grešaka, tako da to je jedna opšta tuga. U odnosu na taj period, ovo je sada jedan pomak u jedan korak u boljem nekom svetu. Pa ne znam što vam kažem, zavisi od radnog mesta. Inače, ko hoće da radi, uvek ima posla. Na tome, malo da se angažuju i to je to. Nije idealno, dobro je, ali nije idealno, jer mnogi privatnici daju garantovani lični dohodak, a ostatak im daju, što je bilo na televiziji, u kešu. Tako da sutra kad odu u penziju, oni imaju manju penziju, a primali su lični dohodak. I borba je za radna mesta. Ja vidim, ima mnogo visoko obrazovanih ljudi koji su po zavodima za zapošljavanje, ne rade lekari, ne rade medicinske sestre, ne rade pravnici, nema dovoljno mesta. I tako, borba za život. Mislim da je mnogo težak. Nemaju prava, koliko sam ja čula, žale se mnogo, nisu prijavljeni, za čas dobiju otkaz, ako ostaneš u drugom stanju, ako... To je ništa novo, mislim, sve to, mislim da ovde znaju ljudi i to. Ali niko ništa ne preduzima u vezi toga da se to reši. Znači, privatnici prima radnika na 6 meseci, otpuste ga, prima drugog, nikako nije. Što se mene tiče, mnogo toga treba da se ovde, što se tiče zakona, uradi. Vrlo težak. Šta to znači? Pa male su plate, veliki izdaci, tako da je borba neprestana. To je to. 1. maj je posvećen radnicima i radnim pravima. Tako je. Kako se proslavlja? Pa uglavnom neradno. Neradno, uglavnom se roštilja i nešto u prirodi. Ja to nešto baš i ne volim, ali neradno. A kakva su prava radnika? Pa svedena na minimum. Na minimum. Svi se nešto plaše, plaše se otkaza, plaše se nekih sankcija i tako. Eto, ne znam kako, šta bi drugo rekla. Kako vi provodite 1. maj? Ja 1. maj u krugu porodice i sa decom. Pošto su pola je u Aranđelovcu, pola u Beogradu, tako da se tad svi okupimo i bit ćemo zajedno.